Radio S. Ekipa Radio S konačno je stigla u Svilajnac. Sećate se akcije U formi za dobra dela koju je Radio S organizovao sa kompanijom Forma Ideale. Rezultati su bili stvarno super. 5.000 evra sakupljeno je i za vrtić Dečija radost koji je i najviše stradao u onim već čuvenim majskim poplavama. Momci iz Forme Ideale su parkirali svoje vozilo, izneli sve ono što je bilo potrebno da se iznese, biće toga još, kažu. Hajde mi zajedno da proverimo kako teče ta akcija opremanja vrtića do kraja. Evo, Radio S je došao u Svilajnac, u vrtić Dečija radost koji je možda i najviše bio pogođen onim majskim poplavama. Porazgovarat ćemo malo sa direktorkom vrtića Zoricom Đorđević. Zorice, dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Kako vam se čini akcija koju je Radio S proveo sa kompanijom Forma Ideale? Naravno da podržavamo i da smo jako zadovoljni što su i Radio S i Forma Ideale se našli tu da nam pomognu u ovoj našoj nedaći koja nas je zadesila, kako ste rekli, u maju mesecu. I koristim priliku da se zahvalim i vam na Radio S-u i slušalcima koji su učestvovali u kvizu i naravno kompaniji Forma Ideale koja je to danas jedan deo samo nam je onoga što su pripremili za nas donela. Ovo je nešto što će nam služiti za funkcionisanje i nesmetani rad onih pratećih službi koje su jako neophodne za funkcionisanje jedne predškolske ustanove. Kako su deca odreagovala na sve ovo što je sada novo? Verujte, svi smo jedva dočekali da se vratimo. Bilo je lepo tih dana kad su deca počela da dolaze pa se dugo nisu videla jer su mnoga od njih i bila van Svilajnca. Roditelji su ih ili kod rođaka ili kod prijatelja poslali jer prosto nije bilo uslova za život, ne samo za rad vrtića, nego inače ceo grad je bio pogođen poplavama, tako da su se roditelji trudili da decu iz svega toga sklone. Sve neko olakšanje i rasterećenje i znamo da ljudi nisu zaboravili na nas i da krećemo što je najbitnije da funkcionišemo i radimo. Za kratko vreme smo skupili 5.000 evra, ljudi su stvarno, telefoni Radio S su bili usijani, ljudi su se baš javljali da odgovaraju na naša ta čuvena teška pitanja. Da, naravno, hvala svima onima koji su učestvovali u kvizu i nadam se da nećemo na ovome stati i naravno da ćemo se svi mi truditi da ovo sačuvamo, da pokazujemo, da kažemo da ima i dalje dobrih ljudi i da možemo da pomognemo jedni drugima, mi u Srbiji jedni drugima, pa onda ako dođe i sa strane, dobro došla. Radio S.